Ćao svima, moje ime je Dimitrije i sada ću vam pokazati, ne znam kako se zove, trik sa keca lista. Stavite ga na vrh špila i molio bih mog pomagača da kaže stop. Stop. Znači, evo ga. I evo ga. Znači, to je 10 tref, u ovom slučaju stavimo ga tu. I šta sad radimo? 10 tref stavljamo negde u sredinu, a keca stavimo ovako. Znači, evo ga. I sad šta radimo? Ako ja ovako pređem rukom, kucnem prstima i ukucam nešto što treba, oni će zameniti mesta. E sad, kako trik radi? Znači, za ovaj trik vam je potrebno kec list i stavite ga na vrh špila. Kad vaš gledalac kaže stop, vi sa palcom, znači, izdvojite dve karte, ali to ne sme da se vidi. Evo. Znači, to je 13 dama pik u ovom slučaju. Stavite gore. Sad, ovde se pao kec tref. Njega kao kažete, evo sad ću damu da stavim negde u sredinu, ali to mi je u stvari kec tref. A sad damu stavljate negde ovde, ovako, a kažete da stavljate keca. Znači, to je to i sad kao nešto radite, nešto kucate, pucnete prstima i oni su kao zamenili mesta. Molim vas, lajkujte, subscribeujte i tako to. Ništa, u sledećem tutorialu ću vas naučiti kako, znači, razvući ovako karte, okretati ih i pravilno mešati. To je to, vidimo se u sledećem tutorialu.